Da, dobroveče svim gledalcima, ja sam dobro ceo dan nisam bila dobro iz razloga što sam napala Lunu, jer verujem ljudima, jedan čovek, posle ću ga imenovati, mi se zakrao svoju kćerku kako je Luna meni ukrala sok i cedevitu i ja sam Lunu napala, drvlje i kamenje, znači sa bez sva što sam joj rekla u afektu, pola od toga nisam nego u afektu esa. Ja ne mogu da verujem da postoje ljudi kojima ništa ovde nije sveto, pa čak ni svoja porodica. A svi smo plakali kada smo gledali snik, kada je gospodin, smo on nije ni prošao gospodin, ali ja moram tako da to izrazim, Janjoš plakao za svojom ćerkom kao i ja, kao i većina ovde. On je meni rekao da mi je Luna ukrala sok, zakrala svog ćerku i on mi je šapnuo, ja sam učitala sa usana Luna, ja sam iz čista mira napala ljude, meni ceo dan nije dobro, grize me savest jer sam za razliku od pojedinih ološa čovek. Ne bi mi bilo sve jedno, ja se oslobođavam konkurencije, mislim, ja ni u kome ovde ne vidim konkurenciju, ja iskreno njih